Dakle, Obrenovac, danas su krenuli, želim da vas obavestim i pošto je nešto pliće voda ovamo sa leve strane Šljivicama, Belom polju, krenuli su komandant žandarmerije sa roniocima da provere imamo li još žrtava po ovim prizemnim kućama. Naravno, nećemo sve moći danas da ustanovimo. Ukupan broj žrtava u ovom trenutku je u Obrenovcu 14. Obdukcija se radi, od toga je, mislim, polovina preminulih, a polovina utopljenika, ali ćemo svakako, rezultati obdukcije će biti jasno predočeni za svako lice. Predlažem da donesemo odluku o proglašenju dana žalosti. Proglašava se danom žalosti povodom smrti i stradanja velikog broja građana u poplavi na teritorijama Republike Srbije. Imam jednu dobru informaciju, dakle, građanin kog smo smatrali nestalim na teritoriji opštine Varvarin pronađen je, ali svakako imamo veliki broj stradalih i on će biti nesumnjivo još veći kada se voda u Obrenovcu podigne. I za dan žalosti određujemo 21. 22. i 23. maj, trodnevnu žalost, dakle sredu, četvrtak i petak. Pomislili smo da zbog vremenskih uslova i zbog opadanje vodostaje Save, da smo negde blizu kraja, ali nažalost takozvane leđne vode i natopljeni bedemi, odnosno činjenica da su nam džakovi puni vode, doveli su do još problema, za tako nam se to juče dogodilo u Zabrežju. Preduzeli smo mere pre svega na tentu A da ga okružimo sa svih strana, da ga okružimo u smislu ne samo odbrane od Save, već odbrane i od leđnih voda. Tako da smo napravili tu jedno pravo ostrvo oko termoelektrane, pokušavajući da zaštitimo bukvalno po svaku cenu i na svaki način. To je iziskivalo ogroman napor naših jedinica i još jedan put sam im zahvalan što su to u najtežim uslovima uspeli da urade. Hvala i ljudima koji su iz Zabrežja prihvatili evakuaciju, iako mi ne očekujemo da taj, ali nikada ne znate, kažem, sa prirodom je nemoguće znati, mi ne očekujemo, bez obzira na visinu Save, bez obzira na to što Kolubara udara u Savu i odbija se od Save i što može ponovo da krene uzvodno, dakle ne očekujemo da nam se ponovi nešto ili ni blizu onoga što je bilo u prvim danima krize. U svakom slučaju, hvala ljudima koji su prisili na evakuaciju, jer je važnije da sačuvamo živote. U ostalom, po razmerama katastrofe vidjet ćete i po materijalnoj šteti, po šteti na materijalnim dobrima, vidjet ćete da smo mi bili desetostruko snažnije pogođeni nego sve ostale zemlje u regionu, a nadam se da se to po broju žrtava neće videti. To govori o tome da smo veliki posao ipak uspeli da uradimo. Naravno da su štete ogromne, ali te štete treba da realno procenjujemo i treba reći predsednicima opštine, nemojte svojoj državi da šaljete dvostruko veće račune. Mi nećemo da varamo nikoga u Evropi, nećemo da varamo nikoga u svetu, jer nismo varalice, mi smo ozbiljni ljudi, zato Srbija ima ovoliko prijatelja, zato što smo mi pouzdan partner svakoga, ali to mora da se kaže predsednicima opština, da oni ne pokušavaju da varaju svoju državu. I to moraju svi da znaju. Znači, mi ćemo imati 3-4 kontrole za svaku štetu koju prijave. Nemojte za kuću koja na tržištu vredi 5.000 evra da nam naplaćuju i da kažu da je vredala 250.000 ili ne znam već koliko. Dakle, da, gledat ćemo da svim ljudima bude vraćeno i plaćeno ono što su izgubili, gledat ćemo da svi imaju uslove za život, gledat ćemo da svi da omogućimo i posao da bi mogli ljudi da ostanu na svojim ognjištima, gledat ćemo da svi mogu da organizujemo i građevinske radove i tu će Zorana biti potrebna velika i široka akcija i direkcije za puteve i koridora svih naših preduzeća i to će morati brzo da se radi jer su nam značajni putni pravci u prekidu. Da zamolimo sve ljude da pomognu i da uplaćuju novac, jer ja znam za 2 dana, 3 da će mnogi da kažu pa prošlo je, ali molim ljude da nam pomognu jer mi nećemo dobiti novac koji nam je dovoljan od međunarodne zajednice. Dakle, oni koji misle da će neko da zaradi novac na tome, neće.
niti će nam bilo ko dati da nam pokrije svu štetu i niti je to moguće. Zato molim ljude da ako mogu i taj novac i tu vrstu pomoći za koju smo im beskrajno zahvalni, jer to koliko su ljudi doneli svoje odeće, svoje obuće, lekova, pelena i svega drugog pokazuje koliko smo velika zemlja i koliko velike ljude imamo. Dakle, samo molim one koji imaju novca, ako mogu još tih finansijskih sredstava da uplate. U Kraljevu je bilo mnogo toga obnovljenog, a ovde vam garantujemo da ćete znati za svaki dinar i kao što sam rekao, metaforično ću da ponovim, svakome će, ponavljam, ne mislim bukvalno, ali da bi svi dobro razumeli, ko pomisli da uzme dinar odatle, kao iz ovih desetoricu koje smo uhapsili u Obrenovcu, koji su pljačkali u toku ove nesreće, kao da će im ruka biti odsečena. Tako da vas samo molim da narod u svakom trenutku ima puni uvid u svaki potrošeni dinar i želim da se zahvalim našim ljudima u dijaspori, posebno u Australiji, koji su do sada, čini mi se, najviše novca pojedinačno uplaćivali. Želim da se zahvalim svim firmama, svim kompanijama koje su to činile. Hoću posebno da se zahvalim austrijskom ministru spoljnih poslova Sebastianu Kurcu i austrijskoj državi koji su zastupali, rekao bih, najsnažnije interese Srbije i na jučerašnjem sastanku u Briselu i koji su tražili veću pomoć i podršku za našu zemlju. Zato u razgovoru sa Hanom Jadranka sutra kada odete tamo zastupat ćete ono što sam vam juče rekao, znači i Dačić i ti, pošto već znamo šta je otprilike ono što oni mogu, ali naše je da pokušamo dobijemo nešto više zato što je to ono što nam je potrebno. Inače, što se šteta tiče, samo u javnim preduzećima će nama štete biti veće od 0,64 BDP-a. Dakle, naravno, najveće štete su u javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije, odnosno, da budem precizan, pre svega u Kolubari, ali i u šteti kupovine struje koje ćemo morati da nabavljamo i u narednom periodu da bismo obezbeđivali za naše tržište i iako ćemo pokušati da najbrže oporavimo proizvodnju električne energije i da tent imamo, da imamo dovoljno uglja da snabdevamo tenta.